Višednevne pripreme oko odabira garderobe, frizure i samog nastupa, ali i uzbuđenje koje je vladalo među učesnicima napravile su posebnu atmosferu u domu za koji se danas nije moglo ni reći, ali ni primetiti da u njemu žive najstariji Vrščani. Jako ozbiljno su se spremali. Ovo je jedna velika igra i da pokažemo koliko kod nas u domu ima života, želje za lepotom, želje za druženjem, želje da im se nešto dešava ovde. I to je cilj, u stvari, ova lepa energija koja se je stvorila i njihova zabava pre svega. Nema mesta sujeti, nema mesta svemu i da pokažemo da u svakom periodu života mi možemo sve da radimo. Da je volja presudna i da energija ne zavisi od godina, dokazala je najstarija učesnica Danica Petrović sa svoje 92 koje nosi dan danas na visokim potpeticama. Ja volim aktivna da budem, pa mi sve jedno šta. Aktivna sam uvek bila od rane mladosti. Svugde sam učestvovala. Laskave titule poneli su oni za koje žiri koji kaže da nije imao ni malo lak zadatak, mislio da su najzaslužniji. Milo mi je što tako ljudi misle o meni, znači dobro, jel? I ono što kažem, nikad nije kasno, iako ja imam već 79 godina. Piloti su uvek bili najlepši. Pa, možda zbog uniforme, tako je to delovalo. Pilote može da zaseni samo lepota jedne dame. Žena voli da je lepa? Najviše. Jel, moje drugarice me stalno kažu, ti patiš od lepote, patim. Hoću da budem lepa i gotovo. Dodeljene su i nagrade za šarm i najlepši osmeh, a niko sa piste nije otišao bez nagrade. Nagrada za učešće i podsjećanje da je lepota u nama bez obzira na godine.